Za sve ovo vreme naučio sam ko je i šta je Beograd. Naučio sam da Beograd nisu samo gradilišta, investicije i projekti. Beograd su pre svega ljudi. Ljudi koji svakog dana rade, ljudi na gradilištima, lekari i učitelji, roditelji, naše bake i deke, naša deca zbog kojih sve ovo danas radimo. Nastavit ćemo da razvijamo Beograd, završit ćemo most Borča-Zemun, završit ćemo obilaznicu, idemo u nove projekte, u nove privredne zone, sve sa idejom da privučemo investitore, otvorimo nova radna mesta i konačno da pobedimo nezaposlenost. Borit ćemo se svi zajedno da naš grad bude uređen, da bude bezbedan, da poštujemo najviše nivoe ekološke zaštite, ali uvek i svakog dana na prvom mestu biće nam ljudi. I zato garantujem danas, nijedan dinar koji izdvajamo za socijalnu brigu i pomoć najugroženijima neće otići ni u investicije, a kamoli za administraciju i birokratiju. Nastavljamo da pomažemo deci, trudnicama i majkama, nastavljamo da vodimo brigu o našim najstarijim sugrađanima kroz 13. penziju i besplatan prevoz. Ovaj grad mora da vodi računa o onima kojima je pomoć najpotrebnija. Ja verujem u ljude, ljudi su mi najvažniji. Svaka srećna porodica, svaki dečiji osmeh važniji mi je od bilo kakvog asfalta, betona ili čelika. Hajde da budemo ljudi, hajde da pomažemo jedni drugima. Samo bolje društvo može da napreduje. Hajde da napravimo zajedno takvo društvo. Ja sam spreman da vodim ovaj grad. Hajde da se ujedinimo. Ovako podeljeni, osuđeni smo na to da stojimo u mestu.